Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu Mami Šegrt podcasta. Danas imam zadovoljstvo da je sa mnom Vuk Vuletić, somelije, neko koji je postigao najbolji rezultat u svetu takmičenja somelijerskih, 19. somelije na svetskom takmičenju i neko sa kim ću danas razgovarati o jednoj vrlo zanimljivoj temi, a to je upravljanje hrane i vina. Nadam se da smo uspeli da demistifikujemo gomilu nekih detalja koji su vezani za tu temu i da ćete uživati u sadržaju koji smo za vas pripremili. Želim da se zahvalim našem partneru volver.rs. Uz promo kod Umami Šegrt možete ostvariti na volver.rs 3 puta po 15% popusta. Volver je vinska i gastroprodavnica u Mileševskoj broj 3 na Vračaru, ili možete koristiti ovaj naš promo kod na njihovom sajtu volver.rs. Želim da se zahvalim svima onima koji nas podržavaju preko Patreona, Buy Me Coffee sajtova za podršku kreatorima. Vama su na raspolaganju bonus sadržaj i rani pristup web epizodama. U okviru današnjeg bonus sadržaja razgovarao sam sa Vukom o savetima kako da odaberete najbolje vino za sebe, na koje sve stvari morate da obratite pažnju, kako da se ne prevarite u izboru vina, pri kupovini vina u vinoteci, i gomilu tako nekih kvalitetnih, dobrih saveta je dao za sve one koji uživaju u vinu. Tako da, ukoliko želite da nas podržite na taj način, linkovi ka ovim sajtovima će biti u opisu epizode. Želim se zahvalim ekipi sa podcast.rs koji su zaduženi za produkciju ovog podcasta i nadam se da ćete uživati u ovoj epizodi kao što sam i ja snimajući. Dobro mi došao u podcastu Mami Šegrt, konačno. Bolje te našao. Ajde, živjeli. Finally. Otvorili smo ovde, obzirom da si ti preozbiljan jedan somelije, otvorili smo jedno preozbiljno vino od Simčića, ovaj Sauvignon Cru Selection. 2019. Si zadovoljen, ne lupaj. Tek došao. Po stolu, odmah da ti došao, kažem. Tek došao na naše tržište sada pre nekih mjesec dana. I mislim, vinarija Marijana Simčića svakako jedna od najboljih vinarija na Balkanu, na ovim predelima i prostorima. Svakako jedna od najpriznatijih van našeg prostora u zapadnoj Evropi, tamo gde svi naši vinari i u Americi gde žele da se plasiraju i gde žele da izvezu svoje vina. On je tamo neko ko je već napravio, izgradio svoje ime, našao se već pa nekoliko puta na tasting menijima, na oparivanjima, u poznatim restoranima kao što su Fed Duck i neki drugi, znači već onako etabliran brand u vinskom svetu, naravno i kod nas. I nini čud. Odlično vino, odlično vinar. E, ovako, ti si kao somelije i kao neko ko je postigao, je li još uvek, najveći uspeh u srpskom somelijerskoj, takmičarskoj... Još uvek, da. Znači, 19. mesto na svetu. Svetske ATP liste somelijerske. Ti si mi nekako najpozvaniji bio da pričamo o jednoj temi koja je jako važna, o kojoj se puno priča, čini mi se, ali se puno priča onako, svi o tome nešto pričaju, a nisam siguran koliko u stvari svi znamo o tome, a to je uparivanje hrane i vina. I hajde da nekako probamo da to onako analitično pristupimo o tome i da raščivijemo neke bar aspekte, ako ne i sve, te priče, jer jedan deo na kraju je uvek subjektivan. I... Pa, s kim bolje pričati nego s tobom? Hrana, vino... Hrana, vino, to je to. I na kraju ćemo uvek doći do zaključka gde ćemo reći, da, zavisi. To je jedno od onih pitanja gde je večiti odgovor, pa zavisi, ali ajde da krenemo. Ajde da počnemo da pričamo
o ukusima. Šta imamo negde od ukusa u hrani i u vinu? Šta su neke uobičajene kombinacije? Zašto se neki ukusi bolje slažu, a zašto ne? Pa ćemo da vidimo dalje. Pa da načnemo tu temu onako lagano. Što se tiče vina, bar ajde da krenemo možda od aspekta vina, pa ćemo onda preći možda na hranu. Parivanje hrane i vina je nešto što je svima donekle poznato i svi ljudi koji se kreću po restoranima, jedu u restoranima i generalno smatraju sebe na neki način hedonistima, ljubiteljima dobrog života, dobrog zalogaja, dobre čašice, svi su oni donekle pozvani da pričaju i da komentarišu i da prave neka svoje uparivanje. Ali kada se dotaknemo zaista s neke suštine operivanja hrane i vina i uzmemo jedno vino koje imamo u čaši, treba uvek naravno analizirati neke stvari pre nego što dođemo do nekih potencijalnih predloga, šta bi to mogli sada stavimo ovde na sto, a da bude idealno operivanje za ovo vino. Dakle, imamo najmanje važno možda sada u ovom aspektu sa operivanjem, ali kad pristupamo svakom vinu, kao i uvek onu vizualnu analizu, da li je vino bistro, čisto, koje boje, koja može da nam da neke naznake, da li je vinar normalan ili je ili je priroda u nekom svom pravcu, što je opet onako, može biti onako funky. E, onda naravno kad pomirišemo vino, to nam daje dalje naznake šta možemo očekivati na ukusu, dakle dobijemo neke arome, neke mirise koje je vino razvilo tokom procesa fermentacije, znači neke arome koje su došle iz same bobice, samo grožđa, neke arome možda koje su došle takođe iz podnevlja, iz zemljišta, iz godine takve kakva je bila, znači odnosno koliko je sunca bilo, koliko je to grožđe na kraju imalo šećera, koliko je bilo fenolno zrelo i da li je odležavalo u buretu, nije odležavalo u buretu, to ta bure takođe, ako je u dodiru sa vinom, daje neke svoje arome, neki svoj impakt uticaj ima na vino, zavisi da li je bilo u malom buretu, velikom buretu i tako dalje. I onda što je najvažnije, kada probamo vino, kao i kod svega drugog, ja obično pričam gostima da je ukus nešto što je najvažnije i za vino i za hranu. Važno je za jedan tanjir, kada nam neko donese i spusti ispred nas, da taj tanjir bude izazovan. Da mi kada vidimo taj tanjir, kažemo, ovo mi djeluje lepo, ovo mi djeluje dobro. Takođe, važno je da taj tanjir i te namirnice na njemu lepo mirišu. Je li tako? Ali najvažnije na kraju dana, kad uzmete zaloge i kad probate, najvažnije je da to bude ukusno. Da, to je neka sve vreme, neka predigra koja te uvodi u priču oko ukusa. Koja te vodi do toga, isto tako i kod vina. Jer ljudi, recimo, kada ulaze u svet vina i kada počinju sa konzumacijom vina, često se zadržavaju na mirisu i miris im je najvažniji. I onda dolazimo do one stare priče, najviše vole muskatna vina, bela vina, tamjanike, zato što miriše lepo, miriše zova, miriše cvetno, miriše super, ovo je sjajno vino, a onda na ukus ajde manje više, kako ko ne gleda niko ukus, jer svi negde znaju da se vino miriše. To su svi apsolvirali i oni koji ništa drugo ne mirišu. Znači, ne mirišu namirnice, ne mirišu viski koji piju, pivo, ništa drugo, ali svi nekako kad uzmu, videli su ili u nekoj seriji, nekom filmu ili u nekih prijatelja i videli su da se vino, kada se proba, da se vino miriše i onda mirišemo vino, mirišemo da vidimo šta to sve ima i onda ako im taj miris bude onako velikodušan, ako im da nešto, onda se oni kažu to je super, ovo će biti fenomenalno vino. Da, a reci mi, jel se, vi sad malo skrećem s teme, da li se miris, taj postupak, ja isto imam naravno, pomirišem vino, ali pa onda uzmem gutlje, da li se miris preliva senzorno i u doživljaj konzumiranja vina? Ako ono nekako jedno za drugim, kao pomirišaš vino, pa onda progutaš, da li te neke arome, često budu različite aromatike, ali često budu i komplementarne, odnosno budu slične liste, što je logično. Ali dešava se da miris da nešto jedne arome, a da ukus da sasvim neke druge arome. Ima i toga. Ali češće su te arome, da kažem, slične, similarne i to je nešto što, da kažem, odlika jednog vina koja je u balansu, koja ima smisla, jer ako sad imamo na ukusu jednu senzaciju totalno drugačiju nego na mirisu, onda nešto tu nije kako treba, ali dalje može biti vrlo dobro vino. Naravno. Zanimljivo, da, u svakom slučaju mislimo da mirisanje vina je okej. Apsolutno, mirisanje vina je okej, ali ono što je stvarno važno, što je najvažnije je kako mi to vino doživljavamo na našem nepcu, šta se dešava kada vino uđe na naše nepce od prvih faktora. Znači, prvi faktor je slast.
Je li tako? Znači, da li vino ima šećera ili nema, zaostalog šećera ili nema. Obično, velika većina vina su suva vina, fermentacija se odvija skoro gotovo do kraja, znači ostaje nekih manje od 1 gram rezidualnog šećera i to zovemo suvim vinima. Sve do 4 grama su suvo vina. Naše nepce otprilike detektuje kod mirnih vina, ne penušavih, detektuje negde iznad 2 grama tek može možda da detektuje, ovde ima nekog zastalog šećera. 2-3 grama, kažem, dobro. I znači preko 4 grama je polusuvo, preko 12 grama je poluslatko i onda dakle preko 50 grama je slatko vino. Znači prva stvar i naše receptore za šećer je na vrhu jezika. I tu, to je prva stvar sa kojom se mi suočavamo kada vino uđe na nepce. Dakle, vino je suvo, konkretno ovo. Dalje gledamo nekoliko faktora koji su nam bitni, a to su kiselina u vinu, koje su jako važan faktor. Znači, kiselina, bez kiseline nema vina, nema života. Bukvalno, kiseline bi, ajde kažem, kad bih preneo kiselinu u vinu, to je kao neka energija u čoveku. Čovjek kaže, on je energičan, ima dobru energiju, ima, eto su kiseline. Znači, ono, ima vino živahne kiseline, osvežavate, radite. Kiseline su te koje nas faktički, jedna od stvari koje nas teraju na sljedeći gutljaj, da popijemo još jedan gutljaj, da nam ruka sama krene ka čaši dok pričamo, to je u stvari, znači kiselina je jako važna, ona mogu biti niske, srednje, visoke, nešto između toga, zavisnosti od sorte, zavisnosti od stila, od godine, podneblja i tako dalje, ali jako važan faktor kiselina, pogotovo kada dođe moment do hrane. Dakle, posle toga je definitivno neka celokupna struktura i telo vina, kako mi kažemo. Dakle, da na ukusu dali nam je vino kao da smo popili gutlje vode, neke laganog tela, lagane strukture, ili nam je kao da imamo, da smo popili gutlje mleka. Znači, ono teško, onako robusno vino, jako ekstraktivno. Dakle, to nam isto, naravno, kad pričamo o perivnoj vine hrane, isto jako, jako važan faktor. Mm-hmm. Alkohol koji se nalazi u svakom vinu, koji će nam reći da li je, mislim, kada probam vino, da li je taj alkohol u balansu, odnosno da li ga mi ne osjećamo negde da štrči, da iskače, što bi trebalo da bude tako. I može, nezavisno koliko ga ima. Znači, ima vina često, da kažem, danas, u današnje vreme, moderna vina imaju, recimo, između 12,5 i 15 alkohola. Ima vina sa 13% koje su u disbalansu alkoholnom, ima vina sa 16 alkohola koje su, ne osjetite ga uopšte, jer imaju ostale parametre koji nose taj alkohol. I onda, ako je reč o crvenim vinima, jeli koje su bile, crvena vina koja su macerirala u procesu fermentacije, dakle sa pokožicom, ekstraktovale su iz pokožice malo tanina, plus iz semenke, plus iz bureta, odležavanja u buretu, znači imamo u crvenim vinima tu stvar koju zovemo tanini. Znači, ta hemijska jedinjenja koje kada osetimo, kada progutamo, uzmemo gutlje vina, to je ono što nam ostaje na završnici, onako kao neka onako hrapava struktura, neka hrapavost, može da bude na prednjem nepcu, može da bude na zadnjem nepcu, može da bude preko celog nepca, i tanina može isto biti malo, srednje, puno. Tanini su jako važni zbog potencijala odležavanja vina, važni su također zbog uparivanja hrane i vina. Zašto? Zato što kada probamo neko crveno vino, neko taninsko crveno vino, kao što je recimo neki dobar Cabernet Sauvignon koji ima mnoštvo tanina često u sebi, probamo ga i kažemo, ha, dobro, ti tanini, onako kad se pije vino bez hrane, često znaju da budu onako i malo napadni, invazivni, malo onako ujedute malo za nepce, ali onda tanini se odlično sljubljuju sa proteinima u mesu ili recimo nekim sirevima, i onda kada jedemo, na primjer, kada jedemo, uzmo neki dobar komad mesa, ti i pijemo to isto vino, ti tanini kao da nestanu. Znači, odnosno njihova senzacija i prosto se sljubi na našem nepcu i to samo da kao neku potporu tom zalogaju koji smo pojeli, i to postane jedno lepo uparivanje čemu svi težimo. I isto tako, ono što često odvaja, da završimo samo ovu muku sovina, ono što često odvaja vina po kvalitetu, što često pitaju svi kao koja je razlika između vina od 5 evra i od 50 evra. Šta je to što ih deli? Jedno i drugo ima arome, jedno i drugo ima kiseline, mislim da kažeš, ajde, telo, strukturu, ali
obično, recimo, kvalitetnija vina, gde se izdvajaju u odnosu na, ovaj, kažem, mislim, jeftinija, ajde tako da ih nazovem, vina nekog bazičnog kvaliteta, tu su razlike u, pre svega, u telu i punoći, ali i naravno u završnici. Završnica, znači taj aftertaste, kad uzmemo gutlje vina i popijemo ga, koliko dugo taj ukus ostaje na našem nepcu. Isto kao i sa kafom, isto kao i sad smo pričali, smo pre podcasta i o kafi, gutlje kafe i tako, taj gutlje je ostao minut na ovom nepcu, ono, senzacija ta, to je poenta, kada vi uzmete gutlje nekog vina, da taj doživljaj traje što duže. Da traje, to ono kad kažu ima dugu, dugo vino, ima dugu završnicu u stvari. A to recimo vino od nekoliko evra, ne može da bude. Ne može da ima dugu završnicu. To je karakteristika u stvari kvalitetnih. Da, to su neke razlike gde prepoznajemo razliku u kvalitetu koja se dalje prenosi na cenu. Logično. Tako, to su neke stvari koje bi trebalo da sažmemo i da procenimo u jednom vinu, pre nego što sada dođemo na temu, a šta bismo to sada od jela spremili ili izabrali, ako se nalazimo u restoranu, da uparimo sa tim vinom. I tu, kada je reč o hrani, sad, i ukusimo hrani, tu si ti mnogo bolji od mene, što se toga tiče, ali isto smo se dotakli toga u ovoj nekoj maloj mini pripremi koju smo imali pre početka. Dakle, nije samo reč o jelu i o glavnoj namirnici na tom tanjeru, da li je to komad mesa ili komad ribe ili nešto treće, već je tu sada mnoštvo faktora. Znači, šta sve ima na tom tanjeru? Šta sve ima na tom tanjeru? Da li ima neki sos, nema sos, da li ima neki, kakav je prilog, šta je prilog, šta ti prilog donosi, odnosno šta daje tom celokupnom doživljaju, gde se nalazi to jelo u nekom, ako imamo više jela, ono neki sled, ono tasting meni, degustacioni lovnik od 4, 5, 6, 7 sledova, u kom sledu se nalazi taj tanjer. Da, kako je neko to zamislio. U svakom slučaju, jeste kompleksno i ti tanjiri jesu kompleksni i ovo o čemu ćemo mi danas pričati je u stvari pokušaj da svedemo celu tu priču, da je raščlanimo na neke ono osnovne parametre, kao što si ti sad odlično raščlanio sve ukuse koje imamo i doživljaje vezane za vino, za receptore koje mi ih osjećamo i tako dalje. Isto tako bih voleo da pokušamo u stvari da svedemo na osnovne parametre, jer to čini mi se da će možda neku sliku i neku informaciju kako ljudi da u svom nekom, u svojoj nekom praksi i konzumiranju vina i hrane da razmišljaju o tome. Naravno da nema, ti si sad rekao, evo, ne znam, uparivali smo nekakvu porketu sa nekakvim vinom i to je sad lepo išlo jer je ona bila porketa ren i ne znam šta, ali je na tom tanjiru bio i pire od ovoga ili neka pena od onoga i sad taj deo unosi neku svoju kompleksnost i tu ima mnogo parametara, na kraju dana to mora da se proba i to je posao i kuvara i somelijera u restoranu i njihove interakcije, svakako, ali bih hvalao da se vratimo tim ono početnim informacijama, znači šta su ukusi, zašto neki ukusi dobro, ti si sad pomenuo, hteo sam da pitam, često čujem da je recimo neko vino koje doživljavamo slasno, da nije samo vezano u stvari za količinu šećera, nego i u stvari za količinu alkohola u njemu. Da visoki alkohol možemo da percipiramo. Tako je, visoki alkohol često može da se doživljava kao neki osjećaj i punoće i slasti, da je slatkasto vino, u stvari je suvo. Iako nije, iako je suvo. A naravno i isto klimat, znači podneblje. Ako imamo vino koje dolazi iz izuzetno tople krajeva, iz Makedonije, sa juga Italije, da li je to Sicilija, da li je to Pulja, iz Španije, znači to vino često ima voćne arome koje su nam najvažnije u vinu, mislim svako vino treba da ima voćne arome. Dakle, to je ono neke primarne arome koje dolaze uglavnom iz grožđa, iz procesa fermentacije, znači da vino recimo belo miriše na dunje, na jabuke, na kruške, na mango, na ne znam, ananas, na citruse. Dakle, to su te neke voćne arome koje su izuzetnog značaja za vino, jer opet svi volimo voće, negde da bar da jedemo ili da pomirišemo, ili ti mirisi nas doživljavamo
rešavam ih na neki prijatan način, a onda sada zavisnosti od klime i od podneblja zavisi u kakvoj su fazi te arome, te voćne arome. Znači, da li je to sada neka nezrela breskva, vinogradarska breskva, onako blagona zelena, ili je sada to neka onako zrela, prezrela nektarina, nešto, ili je da, to sad neki džem od, odnosno pekmez neki, na primjer, od kajsije, ili od šljiva, ili tako dalje. Znači, uglavnom, kad imamo u vinu te džemaste arome, koje nas opet vuku na slatko, kad pomirišamo i miriše nam vino na džem od šljiva, mi mislimo da je to slatko. Da je slatko, vezujemo u stvari arome, pogotovo muskatne, recimo, često. Ili ako vino miriše na med, isto vezujemo to za slatko. Med, bez obzira na količinu šećera. A onda probamo, to je samo aroma, i onda mi probamo, dakle, probamo vino i vidimo da to vino nema šećera, ali opet sa tim to iskustvo vidimo da nema šećera, a neko će reći da je to slatko vino. Slatko vino, da. To negde treba napraviti razliku. Ja sam te pitam više neku stvar koju, ovaj, često čujem da pominju, kada već pričamo o ukusima i aromama, primarne, sekundarne i tercijalne arome kod vina. Šta je? Pa, primarne arome su one arome koje dolaze iz samog grožđa, faktički. Neke sekundarne arome bi bile arome koje dolaze iz procesa fermentacije, tokom fermentacije koje se javljaju i tog nekoga, da kažem, tog dela, dok bi neke tercijalne arome bile dalje, i takođe mi se sekundarne, kažem, i neko odležavanje u hrastu i to, a tercijalne arome su bi bile neke arome koje se vezuju za odležavanje vina. Odnosno, svako vino kada se flašira, kada se stavi u buteljku i stavi se pampur na nju, zatvori se, znači, dakle, boca vina, to vino flaši se menja. Znači, nije isto, zato što ima specifičan sadržaj alkohola, nema 40%, pa sad jedna, ne znam, flaša viskije ili rakije koju zatvorimo flašu i možemo da držimo xy godina, 30-40 godina, manje više ćemo dobiti isto piće. Kod vina to nije tako i vino ima svoj životni vek u boci. I zato kada dođe, na primjer, kada se vino flašira, ovo vino sad je 2019. berba, na primjer. Sada je od 2022. mi ga pijemo, ovo vino je jako lepo, ima jako lepo svežinu, opet je zrelo, nije premlado, taman je sada negde na svom vrhuncu. Znači, vino kad se flašira, ima tu neku svoju fazu, kažem, jako je mlado, stisnuto je, malo je se ušlo u bocu, dakle, znači, malo se steglo se. Taj proces traje nekoliko meseci da se vino malo slobodi, da što bi se reklo, dođe sebi, i posle čega kada mi konzumiramo vino ili kada ga nastavimo da ga čuvamo u boci, ono na neki način se menja. Postaje zrelo, zrelije, ide ka nekom svom vrhu, mi kažemo ka svom vrhuncu, da bude idealno za konzumaciju. Znači, optimalno i tu je negde razlika kada treba kod popiti skupih to vino, i tu je isto razlika kod skupih vina, jer sad imamo sada, možemo da spomenemo onaj čuveni mit da je vino što starije to bolje, ne, bilo bi dobro da jeste tako, da, koji se često koristi na ljudima, kao što si stari ti si kao vino, što si stariji to si bolji. Stariš kao vino. I što znači i nije kompliment. Pa, tehnički. Pa nije zato što, mislim, zato što faktički kada iskreno pogledamo, velika većina vina na svetu, mislim, prvo što se popiju vrlo brzo, a drugo što kada se čuvaju imaju svoj životni vek, ako pričamo o belim vinima, recimo 3 do 5 godina maksimalno, ako pričamo o crvenim vinima, to je recimo 5, 4, ono da kažemo 3, 4 do nekih 7, 8, Da, tek neke izuzetna vina imaju ogroman potencijal za odležavanje. Neka vrhunska vina, velika vina mogu da odležavaju, i zavisi neke sorte, naravno, mogu da odležavaju, ako reč o belim vinima, mogu da odležavaju recimo 20, 30, 40 godina i da budu fenomenalne boce, kad reč o nekim crvenim vinima i više od toga. Ali to je, mislim, nedovoljno da bismo sad rekli vino što je starije, to bolje. Evo sad imamo ovo vino. Ovo vino će sigurno biti lepo i za 2 godine, i za 3. Pa ali vezano 7-8 godina, kiseline mu padaju, mislim, iz godine u godinu, i jednostavno, možda će dobiti neke svoje evolucione, te tercijarne arome koje vino dobija sa zrevanjem i odležavanjem, ali bit će zanimljivo da se proba,
ali za vinskim profesionalcima i ljudima koji su u poslu, ali sad neko da uzme da otvori tu bocu za uživanje... Nije na vrhuncu, prosto ima nekakvu krivu, neće do nekle biti, ide, da, postaje da, bolje. Da, ide do nekle, znači ide, vino se penje, se kao ako se penje uz jednu planinu i onda u stvari više na neku visoravan i onda kad dođe na taj plato visoravni, on znači ide, bude na svom vrhuncu neko vreme, neko vino bude godinu, neko dve, neko tri, neko pet, neko deset, bude na tom svom vrhuncu i onda kreće lagani pad, gubi svežinu, gubi voće, gubi kiselinu, i tako dalje, dobija neke druge arome, malo karamele, neke onako karamelaste note, ajvar, recimo ajvar, da, malo na, tako neki te tonove obično vino dobija i onda lagano kože do vana i onda lagano ide dole i negde na kraju dana postane vinsko sirće, odnosno totalno vino oksidira, ali opet vi ćete uvek naći na boci vina rok upotrebe neograničen. To znači da vino ne može se pokvari. Vi šta god da se na najgora stvar koja može da se desi s njime da postane vinsko sirće, može da oksidira u boci, vi dalje možete da ga popijete, neće vam ništa biti, samo nećete imati taj užitak koji ste trebali da imate organoleptički, znači mir i sukus neće biti tako kao što treba da bude. Da, bezbedno je za konzumaciju. Tako je. Nećete se otrovati, nećete... Svako što da. Ako ne popijete, no, treći litre. Da, otruju se od količine. Sad, da se vratimo na temu uparivanja. Imamo dva neka pravca tako. Kada razmišljamo o uparivanju i slaganju hrane i vina. Pa i svega drugog. Pa jeste, mislim, ali to nije samo za vino i hranu, to je za mnoge druge stvari. Znači, kad pogledamo... imamo ta dva pravca. Jedan pravac je da uparujemo hranu i vino po sličnim karakteristikama, znači po srodnosti nekim, a druga pravac je da ih uparujemo po nekim totalno onom suprotnostima. Dakle, to je kad gledamo sad, recimo, naprimjer, gledamo oblačenje. Neko sad obuče crno odelo i belu košulju. Totalno akcenat neki. Crno i belo. Totalno, znači to je taj neki ono yin-yang moment gde se ide, na primjer, šta bi to bilo u svetovine hrane? To bi bilo, dakle, jeli, praseće pečenje, prase, pečenje, vruće, hrskavo, slano, masno, top, ono, sad evo sam i sjede. Sad smo odladnili. I špricer. Što bi se kažem, pričamo sada o primjenjem, špricer. Jedno špricer, da li od belog vina, da li od rozea, nema veze. Šta je, sad kažemo, ko je najbolje vino za špricer? Šta treba da ima najbolje vino? Kiselin. Znači vino koje se bira za špricer, bira se vino sa jakim kiselinama, vrlo niskom aromatikom, ne smeta da nešto ne poremetite aromatika, znači igra se tu na siguricu, ali jake kiseline. Smederevka neka. I, da, tako je. Recimo. I onda još kisela voda, odnosno gazirana voda, se sipa još da doda malo mehurića, da malo svežine. Na Neptu nešto razigra. Da se malo to još malo pospeši, da pomogne tim kiselinama, da očiste i da operu vaše Nepce i sprema vas za sledeći zalog. I to je eto, to je neko, kažem, banalno uparivanje koje smo svi nekada probali u životu i neki više puta, ja ni dan danas ne bežimo tog uparivanja u nekim situacijama kada nemamo neku selekciju vina u nekim restoranima u kojima idemo i jedemo takvu vrstu hrane. Dakle, to je vrlo dobro uparivanje. Po suprotnosti. Dakle, znači imamo tu kiselinu, lagano svežeš, lagano još zipamo vodu, znači još razvodnimo to vino, znači to piće koje mi imamo u čaši ima neki 6-7% alkohola, možda i manje, zavisi kako pravimo zimske, letnje. Ali znači lagano je, kiselo, kiseline ima i ta kiselina napada masnoću i odnosno čisti tu masnoću sa našeg nepca i nama je lepo i mi možemo da jedemo i da pojedemo više i to je neka osnova tog uparivanje po suprotnostima, a kada pričamo uparivanje po sličnostima, to je sad, na primjer, evo možemo, ne znam, da ovo se dotaknemo od dezerta i kažemo, na primjer, imamo jedan, recimo, krem brule, ili onako vanilasto, slatko, karamelasto, zarasto, zaokruženo, onako slasno jedno jelo, dezert, i uparit ćemo s to jedno vino koje je, dakle, na primjer, jedan da li Tokaj neki, da li dobar Sotern, da li neku našu kasnu berbu, znači jedno vino koje... Dezertno vino. Dezertno, slatko vino koje u sebi također sadržite neke arome, ako vanile, kandiranog voća, vrlo je slatko, je li slasno, znači ino, sve te neke pare, slaže se i aromama, slaže se faktički i u aromama, slaže se i u količini šećera, slaže se u svim nekim faktorima, u svim stvarima. Ili, na primjer, još bolje, ako pričamo o sličnostima, imamo, na primjer, ne znam, kamenice. Školjke. Školjke koje su
sveže, znači sveže, slane, mirišu na more, ukus mora, mineralne, i uparujemo šampanjac koji je svež, mineralan, ima sjajne kiseline, ima mehurice, koje, znači, koje, znači poenta tog tanjira je svežina, poenta tog vina je svežina, svežina, svežina. I oni su zbog toga komplementarni, zbog toga idu zajedno. I oni su komplementarni, ali na neki način uspevaju i da istaknu jedno drugo. Je li tako? Čini mi se da imaš i negde moment gde nešto što uparuješ ima mogućnost da istakne kvalitet ovog drugog, a imaš i onaj moment gde samo hoćeš, što kažeš, pečenje i ovaj, neki špicer ili rizling ili šta već nešto samo sa visokim kiselinama da isprati i da može da negde ispere nepce, pripremi za sledeći možda zalogaj. Pa to je to je stvar, odlično si to spomenuo. To je stvar kada isto, znači i tanjire i šta jedemo i šta pijemo. Odnosno, pretencioznost tih pića. Imamo neka jela, sad, na primjer, uzmemo picu. Svi jedemo, svi volimo. Meni bi bilo lično nebulozno da sad jedemo picu i da pijemo neko vino, na primjer, pijemo neki tinenelo ili nešto. Bilo bi neko malo preskupo, pa da, kompleksno, pa da. Bilo složeno bi, vino. Bilo bi malo bez veze. Nema smisla. Može, mislim, super, ako neko donesi otvori, popićemo. Ako ima viška, ali, da. Tako je, ali sad da kažemo, ajmo to da uradimo, nema smisla. Jer već ako otvaramo takvu bocu, onda ćemo tražimo da pojedemo nešto malo na višem nivou. Ali, na primjer, u spicu, mi onda treba, ako već želimo da pijemo vino, ili uz neko, još bolje, možda bolji primjer, neko ljuto jelo, volimo ljuto, na primjer, ako ćemo neko ljuto jelo da uparimo sa vinom, ne treba trošiti neko veliko vino na to. Jednostavno neko vino, znači jednostavno, volimo, ćemo popijemo čašu vina da se osvežimo i zato postoje ta jednostavna vina. Simple wine, lagano, sveže, popijemo nešto, nećemo osjetiti nikakvu, otprilike skoro nikakvu aromatiku iz tog vina, ali ćemo napraviti, ugasit ćemo otprilike to neku malu ljutinu koju imamo u tanjiru i to je to. Čini mi se da u stvari te arome začinjenosti, pa da kažem pikantnosti ili ljutine, neke gorke arome, recimo, mogu da budu neke kombinacije koje su ono, koje loše funkcionišu. Imamo puno stvari koje dobro funkcionišu, masnoće i kiseline, te neke stvari, ali mislim da su to, i to su tradicionalno nezgodna mesta za, recimo, ono, kineska kuhinja. Pričao sam baš sa Bojanom Bašom o oranž vinima i onda je on rekao, recimo, ta oranž vina, zato što imaju nekakve svoju specifičnu neku aromatiku, ona su možda i zgodnija i gastronomskija, za takva jela ili neka neuobičajena, za neke supe, za sarme, podvarak je on pominjao, nešto što nije možda klasično. Nešto što nije klasično, tipično, ne bi trebalo, po mom mišljenju, da se ide na neko pretenciozno vino. Nego treba ići, što je jelo nezgodnije, treba ići na jednostavnije vino. Jer ne možemo sada da u svemu budemo, da u svemu idemo kao nas, kao evo sad ćemo imamo ovo sve da dignemo na... Imaju u stvari i osnovnija vina, imaju svoje mesto, čak i ako pričamo o uparivanju hrane i vina. Tako. Isto tako kao što imamo vina za ručak, vina za večeru. I onda kad mi često kažemo imamo tako neke razne snimanja, snimamo i sa Đoletom neke novinske vesti, isto i Đolet objavljuje svake nedelje i super je probam neka vina, tako pričamo na nekom, da kažemo onako, osnovnom nivou da se to približi ljudima, pričamo o vinima. To je također, kažem, na taj način neki pokušavamo da kažemo recimo ovo vino za ručak. Ja kažem vino za ručak, to ne znači da je vino loše i da vino nije dobro, nego jednostavno znači da je jedno lagano vince, da je to onako, mislim, vino koje... Everyday, nešto za svaki everyday, dan. Da, vino koje bi popio čašu uz ručak, sad sednete danas, žurite negde, idete, sednete, da, kao ajde nešto, shvatite u dva popodne da niste ništa jeli danas, jer ste bili u žurbi jutro, sednete u prvi restoran u koji nađete, naručite jelo dana i kao dajte mi neku čašu vina, čisto da popijem čašu vina, da naprim neki meč i tu se ne razmišljate pretjerano kako će to biti uparivanje, nego jednostavno onako neki ritual ručka želite da ispoštujete i da ga uvek, kažem, na neki način uveličate uz jednu čašu vina. A sa druge strane, baš kao kontrast ovome o čemu sad pričaš, imamo momente koji su posebni na neki ili na svaki način, kada baš planski
idemo da uživamo u nekakvoj večeri, obično u nekakvom finom restoranu, visoke kuhinje recimo, ovaj, koji nudi nekakvu vrstu degustacionog menija. I najčešće u takvim restoranima imamo i opciju da u tu ponudu oni uvrste i vina koja su uparili sa tom hranom. Ili da imaju nekoga ko svakako može da neku preporuku, ali često imamo ono kao kupiš, kao hoćeš tasting menu, možeš da poručiš, a možda imaš i tasting menu sa vinima ili nekim drugim varijantama, sa pivima i tako dalje, ima svašta, ali negde mislim da je sa vinom najveći procentualno najzastupljeniji. I sad, ajde, voleo bih da pričamo o toj situaciji gde je neko ozbiljno promislio i o toj hrani i o vinima. Kako neko ko je, ko nije iz profesije, kada dolazi da uživa takav jedan meni, kako nekako treba, šta su neki saveti, kako da uživa to vino, da li prvo uzima vino i hranu, kako da postigne najbolji efekat toga što mu je servirano. Jasno. Pa u tom slučaju, a i u svakom drugom slučaju, bitno je da napomenem odmah na početku da hrana može u mnogome da promeni utisak o vinu. Isto kao što može i čaša koju poslužujemo, i temperatura serviranja, sve su to neke stvari koje mogu da upropaste vino, a mogu i da ga uzdignu, da naprave ono čudo od njega, kao ošminka. Mislim, može da napravi nešto spektakularno, a može i da napravi nešto, mislim, ako ne uradimo kako treba, da ne poslužimo sada, poslužimo vino na 25 stepeni u ovoj čaši, mislim, ovo čaša je okej, ali i dobra, ali u najobičnije nekoj čaši, mislim, nećemo sigurno uživati u tom vinu kao što bismo uživali ako ga poslužimo na nekih 9 stepeni, u recimo jednoj ovakvoj čaši i da kažem napravimo neki pravi tanjer ili nađemo pravog sagovornika, nekada uprivanje vina i ljudi, posebna disciplina. To je druga stvar. Ali idealno bi bilo, zbog toga upravo što se znači vino menja odnosu na jelo, idealno bi bilo uvek u takvim situacijama i trebalo bi da dobijete u restoranu ako jedete ili ako spremate kući, trebalo bi vi tako da poslužite, vino koje planirate za tanjir treba da se servira neposredno pred izbacivanje, odnosno pred izlazak i iznošenje i serviranje tog tanjera. Dakle, da vi dobijete opet ne sad ni previše pre, nego nekih recimo minut pre izbacivanja tanjera, da vi dobijete minut do dva. Dobijete novo vino. Neko vam kaže, somelijer ili konobar koji je zadužen za servis vina vam kaže, pijete Sauvignon Blanc Marina Simčića iz 2019. Ovo iz njegove kru linije, dakle opiše, da odgovara na neko potencijalno pitanje, sad ti pitaš šta znači to kru, on kaže, pa to su njegovi, da kažem, premier kru položaj, nije dakle opoka linija, nije grand kru, nego je kru linija, brda su, znači više vinograda zajedno u kupaži, nije single vineyard, i vi kažete, dobro, u redu, poslužim čašu vina, vi probate to vino i probate ga samo za sebe, da vidite kakvo je to vino. I onda dobijate tanjir koje je... Pre nego što stignete da popijete vino. Da. To je važno. Znači, jedan gutlje je probate, jedan, dva gutlje, probate vino, stiže tanjir, onda vi uparujete vino i hranu, pa ćete reći onda, vidi kako se ovo vino promenilo u zavisnosti na to što smo dobili u tanjiru. A kada dobijete tanjir, vi, znači, uzmete lepo. Mislim, mora, za operivanje vina i hrane mora da, ozbiljno da se uključi i mozak i pažnja. Znači, pažnje, ne, ono što smo pričali 100 puta, ne možete da sedite sada i sedite u restoranu i gledate Đokovića, Liverpool, Chelsea na televiziji i sad kao nešto pijete, jedete i pričate o nekom uparivanju. Ili pričate na telefon, ili ste na nekom poslovnom sastanku gde ste ono, totalno vaš cijela fokus je da fascinirate osobu sa kojom sedite i da pričate o tome, a poručate neko rano i piće čisto pro forme. Dakle, morate da se posvetite tome ako želite da to bude kako treba. Dakle, vi dobijete tanjir,
uzmete jedan zalogaj koji bi trebao da se sastoji od svih stvari koje su na tanjeru. Dakle, ako ima meso, sos, prilog, stavite malo mesa, malo sosa na njega, malo priloga, napravite onako jedan mini zalogajčić od svih komponenata tog tanjera, uzmete taj zalogaj, žvaćete, razmišljate o tom zalogaju. Znači, da li je, dok je na vašem nepcu, da li je slano, masno, začinjeno, ljuto, pio, znači kakve su arome, da li okay, začinjeno, aha, bibera, dobro, progutate taj zalog, koliko je teško, koliko je puno to jelo kao jelo. Progutate zalogaj, malo, znači nekoliko sekundi, dobro, i onda vino, blago, miris, gutljaj, opet, raspršite to vino po vašem nepcu, ne samo pravolinijski da ga popijete, da ga, što ja kažem, šikate, nego da malo ga raspršite po vašem nepcu i progutate taj jedan gutljaj i kažete dobro, u redu, da vidimo šta se sada dešava. Znači, i vino dok je na vašem nepcu, posle tog zaloga će već biti drugačije, ali ono što je poenta uprivanja hrane i vina je šta se dešava, znači, kada progutate vino. Da li osjećate i dalje samo hranu koju ste jeli, znači hrana je jača od tog vina. Da li vino osjećate samo vino, hrana je nestala, zaboravili ste šta ste pojeli, znači hrana, odnosno vino je totalno izdominiralo na hranu, ili osjećate i jedno i drugo, e sada tu može da bude malo više osjetim vino ili malo više osjetim hranu, ali osjetim jedno i drugo, e to kad osjetite jedno i drugo, to je znači dobro uparivanje. E sada, ove prve dve situacije su nepoželjne. Da nešto je pojelo ovo drugo. Pa ne, nešto pojelo jedno drugo, to nije onda. Znači, nije idealno uparivanje. Nije uparivanje, mislim, to je. I takođe, ako hrana pogorša ukus vina, znači ako vino ima lošiji ukus nego kad ste ga probali samog za sebe, to isto nije dobro uparivanje. I obrnuće. I vino hrana. Naravno. To apsolutno. Tako da, eto, to su neke osnovne stvari koje treba razmotriti i koje su jako kompleksne u smislu, kad god pričamo o uparivanju hrane i vina, svi kažu, ja znam, pa znam da uparujem hrane i vino, belo vino ide sa belim mesima i sa ribom, crveno ide sa crvenim mesima, čao zdravo, to je to. Ali crveno vino, Pinot Noir, Cabernet Sauvignon, Vranac, Malbec, ono je belo vino, Sauvignon Chardonnay, Tamjanica, mislim, pričamo ove sorte i vino od ovih sorti su ista samo po boji. Po tome što se zove belo vino. Po boji, odnosno mislim po boji, nema isto boju, nego se zove po kategoriju koji se nalaze, a to je belo vino ili crveno vino. Ali po svemu drugom su različite, po kiselinama i po voćnim aromama koje imaju, i po začinskim aromama, i po strukturi, i po punoći, i po taninima, i po završnici, sve je drugačije. Dakle, da, tu pričamo sad o mitovima, znači da, belo da. Vino uz ribu, crveno vino uz meso, možda bude neka ono osnovni... Mislim, to ide, naravno, to mislim, ti mitovi su... Ali je toliko široko da je... Okay, ali to toliko površno da, mislim, bolje to ne pričati o tome, nego stvarno treba, ko voli, kome to znači, treba se da se udubi u to i nema boljeg načina od eksperimentisanja. Znači, nema boljeg načina od probanja. Mora se probati. Mislim, to je jedna nauka koja treba, naravno, čitati malo o tome, treba čitati šta kažu neki drugi ljudi, neke preporuke za sireve i vina, naravno, pogotovo neke kulture koje, za razliku od nas, konzumiraju mnogo više sireva, različitih sireva, mnogo više pridaju značaja sirevima, treba vidjeti, oni su veći, da kažem, nije to sada da vi treba, da vi sad treba da otkrijemo toplu vodu, nego samo treba pratimo šta rade drugi, ali kad je reč isto o nekim tanjirima, nekim jelima, tu apsolutno treba isprobavati, jer ako ne probate, nećete znati. Ja, to će mi vjerojatno ostati do kraja života u pamćenju, da mi kada smo, na primjer, dok sam radio u Square Nine hotelu, imali smo stalno degustacione jelovnike koji su, i naravno opciju, ovo što se spomenuo malo pre, uparivanja hrane i vina. I onda smo pred svaki, jeli taj neki degustacioni jelovnik, mi smo isprobavali ceo taj meni,
tim somelijera koji je u tom momentu radio. I probali smo, sada imali smo nekoliko vina koja smatramo da bi mogli ići u to jelo. I onda sednemo, probamo sa tim vinima. Jer je to jedini način da utvrdite da je to dobro ili nije. Jer često neka mala komponenta kao što je sos ili kao što je, ne znam, kubare stavio, narendao je preko nešto, neko, da li narendao je tartuf, promenio je sve ili nešto drugo. Često, znači, ta mala komponenta može da vam promeni ceo koncept i celu koncepciju uparivanja i zbog toga je jako važno probati. I, na primjer, na mene najveći utisak koji imamo iz tih nekih seansi i pravljenja, to se menjalo, na primjer, na svakih, recimo, 4-5 meseci kad se menjao i lovnik, menjao se i tasting meni, je bio kad smo imali smo bakalara nekog, sećam se, koji je imao neki prilog, čini mi se, od pasulje i paprike i da li išlo, mislim, malo kulena je išlo u taj prilog i neka pena je išla takođe tu sa strane i bakalar je bio onako poširan, ali posle bio malo i na puteru, čini mi se, ako se dobro sećam, i mi smo to vino uparili to jelo smo uparili sa vrancem, sa manetom od Aleksić vinarije, sećam se, 2012. tada bila aktualna berba, znači jedno vino potentno, vino 15% alkohola, onako, sve ono što nikad u životu ne biste rekli da ide uz bakalar. Uz nešto što zovemo ribom. mi smo uparili i mi smo probali, ne znam ni kako smo došli uopšte na ideju da probamo to vino, da li je bilo možda spremno za neko sljedeće uparivanje, neko meso koje je išlo posle, pa smo kao slučajno probali, ali smo probali i pored svih nekih sjasenih i belih vina koje smo mi kao spremili za to, ovo jednostavno ide. Negde je kliknulo. Zato kažem, imaju neko uparivanje gde ne mogu da objasnim zašto ide, ali ide. Znači, da, ja imam, ja sasvim sigurno situacija, a koje smo imali zadovoljstvo zajedno da da prisustvujemo, je onaj trenutak kada smo kod Branka isprobavali onu hranu neku i vina kod prijatelja našeg i onda smo ja sam se bavio tim nekim delom vezano za kuvanje, kao čas kuvanja, ti si bio zadužen za vina i za uparivanje vina i hrane, i sad imali smo tu neku ideju, odnosno ti si imao neku ideju. Na osnovu jela koje na osnovu si jela koje sam ti rekao to, da ćemo to, praviti. Ja sam ideju, mislim da će ići to i da će ići to i to. Ali to smo radili mnogo puta. To je bio jedan od nizu takvih akcija koje smo radili tamo. I tog puta se desila nekakva magija, to su najbolje uparivanja u životu koje sam ja imao, bez obzira što je to bila hrana koju sam ja spremio mnogo puta i mnogo puta pio razna vina, ti si ta vina pio inače i neka smo pili ranije, ali to je nešto što je tako kliknulo, znači sećam, ježili smo se, znači od zadovoljstva koje se tu dešavalo, pri čemu nije bilo ni po čemu posebna situacija, nismo kao bili, znaš, kao zaljubljeni, kao sa devojkom, pa kao bili smo na večeri, pa ti kao lepo ti sad što te voli, nego bilo kao tri tipa i kao jedemo nešto, zezamo se, kuvamo i pijemo kao dobra kvalitetna vina, i to je i to mi je negde onako praktično dokaz o tome, o dve stvari, koliko s jedne strane možemo da razmišljamo, jer to je bio tvoj deo posla, da razmišljaš u odnosu ono što sam ti ja dao kao zadatak, kao evo, spremam to, da, pa da ti kažeš, aha, čekaj, možda bi moglo to, a s druge strane, koliko je, znači, jedan očekivani deo koji se desio, na osnovu tvog znanja, iskustva i svega ostalog, a s druge strane, jedan neočekivani deo koji nismo mogli, ti si isto tako bio tako, začuđen. Veliko, bilo iznenađenje, kak setimo, ne, Kalvarino, jeste Kalvarino. A ti si donio tu neka vina, nešto je bilo... La Roca je bio od Piropana, onaj Suave bio sa onim... Bilo je nešto sa Sicilije, neko vulkansko, neko... I ona Ida Bianco, ona od Gaje, ono je bilo isto ono mineralno, ona mineralnost, to vino, slanoća ona... Da, baš, sećam se, bilo je... Ali hoću da kažem, imamo taj jedan deo koji je predvidiv i jedan deo koji je stvarno nepredvidiv, i mislim da kada god neko kaže, evo ja kao znam da uparujem vino i hranu, meni to nekako deluje onako, kako da kažem, znaš... bilo bi mi poštenije da neko kaže, evo ja imam ideju o tome kako ćemo da uparimo ovo vino, imam predlog.
Tako je. Na, tako. To mi deluje nekako da bi to bilo poštenije. Pa nije to, to kod nas, nažalost, još uvek nije na nekom, da kažem, previše razvijenom nivou, iz razloga što je to tema o kojoj se mnogo priča, a malo se, radi. A malo se stvarno zna i malo se radi. Mislim, malo, i kažem, stvarno, nažalost, ali je tako. Većina restorana u ovom gradu koji ima degustacijne menije, recimo, napravio parivanje bez da proba. Jer sad, ne znam, skupo je da se, ne znam, otvori tih 10 boca i da se napravi taj jedan tasting meni, da sedne dvoje ljudi, da proba ta vine iz Zalogaje i kao, ma, ovo ide sa tim i to se odradi na nekom površnom nivou. I onda na kraju dana se onda to tako prenese i na goste i onda, mislim, jednostavno ne bi smelo tako da se radi. Jednostavno, stvarno, mora da se proba i mora da se onda da svoj neki sud i to je po meni krajnji rezultat. A ono što, i da se pamti iskustva. Pa da se piše. Ja sam u nekom trenutku sa Fićom, davno još u školi kuvanja, smo pravili nekakvu večeru koja je bila uparivanje single malt viskija sa klopom koju je on kuvao. I to je bilo predivno zadovoljstvo, jer smo imali zadovoljstvo kao, tako, dobili smo te viskije i sad ćemo da, da sednemo i što ti kažeš da šikamo, samo ne da šikamo, nego da degustiramo u stvari na pravi način i onda smo sedeli, smišljali, pili, kombinovali, pisali ideje, ali pisali i opise praktično onoga što osjećamo da bi se razmišljali posle i to nekako mora da bude informisana i taj proces mora da bude onako informisan i na osnovu u stvari onog što probaš. A tu bi se nadovezao, samo isto bi spomenuo, i zavisi sada isto kod uparivanja vine hrane, spomenuli smo dva pristupa kod toga, ali isto mi još dva jedna pristupa koja su u osnovi šta želiš da postigneš ti sa uparivanjem vine hrane, odnosno ko si ti. Ako ti praviš, sad smo opet na onim degustacijnim jelovnicima, ako si ti vlasnik restorana ili sommelier jednog restorana, tebi je sigurno u cilju da kada praviš uparivanje vine hrane, da naglasiš svoju hranu, svoja jela. Jer su jela tvoja kreacija i ono nešto po čemu ti želiš da budeš najprepoznatljiviji. A naravno, gledaš da hrana bude, da vino bude komplementarno i da ide uz to, ali želiš da naglasiš svoja jela. Da, vino nije tvoj proizvod u stvari. Jelo je tvoj proizvod. Tako je. Ako si ti vinar, ako si ti, da kažem, komercijalista, direktor prodaje jedne vinarije ili vlasnik vinarije i praviš jednu večeru uparivanja vina i hrane za svoje goste, opet ti treba da gledaš da naglasiš svoje vina. I tebe hrana manje interesuje, jer ti ne želiš da neko ode iz tvoje vinarije i da priča kako je pojeo, ne znam, da li najbolje pečenje ili kako pojeo najbolji biftek u životu. Šta te briga, mislim, ti si vinarije, te bi interesuo da kaže kakav sam probao, kakav ima Cabernet, onaj novi Ludnice si probao, kakav Sauvignon ima, a ne da priča o hrani. Dakle, te bi interesuo da kad smo pričali da ti ostane na aftertaste-u i hrana i vino, da ipak vino bude malo jače, da vino bude, znači se pravi uparivanja ka vinu i za vino. Jer meni lično uvek lakše, ja volim, mislim, smatram da sam donekle kreativan i mnogo mi je lakše da kuvar napravi svoj meni, da svoj meni, ja ću se u svetu vina koji je jako širok prilagoditi što se tiče vina, mislim, smisliću nešto. Da hrana bude polazna tačka u stvari. Da. I to je nešto, recimo, što je jako interesantno i što bih, mislim, i kad smo, da kažem, na tom produbljivanju i rađenju, na nekoj promociji te kulture uparivanja i hrane, nešto što se meni izuzetno sviđa i što sam video ovako u svetu, što bi rekao, videli van granica naše zemlje, što se radi, a što se kod nas, ja mislim, do sada nije radilo, možda grešim, možda negdje je bilo, ali ja ne znam za to. To su oni, jako zanimljiva stvar, ali treba naći neki dovoljno lud restoran da to prihvati, da to radi, i dovoljno lude neke ljude, a to je onaj što oni kažu kao bitka someliera, battle of sommeliers, gde, na primjer, sad uzmemo, recimo, ja bio je Filip, sada danas mi si pričao si sa Filipom, Filip je bio u podcastu iz Home, na primjer, sad on u Home kaže, evo, ovo je moj meni, i sad, na primjer, ne znam, evo, ja i ne znam, Nemanja, recimo Nemanja Papić ili neki drugi naš Peđa iz Gavrilović, neki drugi odličan somelijer, Ivan Nikolić, drugi somelijer odličan, naravno, koji je ovde, kažemo, evo, nas dvojica,
napravimo svoje viđenje uparivanja za ta jela koje nam je on dao, skupimo recimo 15, 20, 30 gostiju koliko već i odredimo jednu večeru gde bi svako prezentovao, znači nas dvojica prezentovali svako svoje vino uz tanjir i gosti onda glasaju. Napravo gosti glasaju koje uparivanje bilo bolje. I mislim, to je jako interesantna i zanimljiva stvar. Eto plana za školu kuvanja, da, što ćemo da radimo. Pa nije, jako zanimljiva stvar. Super zvuči, da. Jer ima taj kompetitivni moment, znaš, ima to kao takmičenje. Znači, oni dobijaju tanjir i dobiju tanjir dva vina. U svakoj jel dobijaju dva vina. Ne moraju nužno da možda su doredni na dva načina. Ne moraju nužno da znaju ko je upario, mislim, da znaju ko su vina. Da, ne mora da bude blind. Može da bude da znaju šta, ali da ne znaju šta je čiji predlog. A i može da bude da se zna šta je čiji predlog. I da svaki sommelier objasni svoje oparivanje, zašto je to tako upario, i da onda ljudi probaju i kažu, dobro, ali meni se više dopada za ovo jelo, ovo vino. I to je neko, kažem, nešto čime bi sigurno malo možda podigla ta svest i podigla to na interaktivnije za goste, imaju dodatnu na neki viš, pa da, zanimljivo je, mislim, baš je interesantno po meni bar delo interesantno, da, meni zvuči super, to mislim da bi naš mogli sad kad reaktiviramo školu da bi mogli u nekom momentu to da uradimo i da smišljamo. A isto tako sam hteo da kažem isto jednu jako važnu stvar vezanu za same goste. Kad se radi o perivanju vina i hrane, ja kažem često i smatram da sam u pravu, da je najbolje uparivanje vina i hrane kad neko pije vino koje voli i jede jelo koje voli. Uh-huh. Da li je to Sauvignon sa Novog Zelanda i biftek? Okej, okay. Ne mora nužno. Za tu osobu je to dobro, jer voli ovo, voli ovo da pije, voli ovo da jede i toj osobi se to sviđa. Da, to je sad neka situacija kada ne pričamo u stvari o restoranskom delu, nego o nekom ličnom gde on voli da sprema biftek, a voli, što kažeš, na primjer, Sauvignon sa Novog Zelanda, i onda on može da napravi nekakvu svoju kombinaciju. Iz nekog razloga ne pije crvena vina, smetaju mu tanini, mislim, ima takvih slučajeva podosta, ali, mislim, vino i hrana je lična stvar. Na kraju dana. Vino... A to je ono što sam rekao na početku, na kraju ćemo završiti na zavisi. Tako. Znaš, šta da pričam, mislimo o vinu, o uparivanju vina i hrane. Zavisi, meni se ovo vino sviđa, tebi se ovo vino sviđa, sada damo još 10 ljudi da probaju, neko bi sigurno rekao da mu se ne sviđa. Mm-hmm. Ali to je lepota, mislim, to je lepota vina i onda zato imaju različite sorte, stilovi, vino belo, belo, crveno boje, toliko je preko 1000-2000 različitih sorti koje su u realnoj upotrebi u svetu, svaka sorta ima nešto posebno što se sebe tiče, toliko različitih položaja, klimata, nijedan vinograd na svetu nije isti, znači nijedan opodnevlje, nijedan taj teroar, što kažu, ni godina nisu isti i stvarno, i kad se dotakao bih se isto, samo rekao si to za viski, ja sam to isto htio da spomenem, mislim, ja sam bio na krajnjem rezultatu na toj večeri koju ste pravili, bio je jako interesantno, bilo uparivanje single maltova sa tanjirima. Pogotovo se... vrlo specifično zbog visokih alkohola, tako što je vrlo je problematično. I, hoću da kažem, može da ide uparivanje sa destilatima, može da ide uparivanje sa pivima, sa koktelima, ali ipak je na neki način vino, pored toga što mislim da je definitivno najplemenitije i najčistije piće, jedino piće koje stvarno se sljubljuje sa hranom i koje je teško najprirodnije uparivanje, znači najprirodniji partner jednom tanjeru je ipak vino. Mislim, iako možemo naravno da idemo u 100 drugih pravaca. Da, ovo je bilo na nivou neke ezoterije, onako zanimljivosti gastronomske, ali slažem se, vino je tu negde najklasičniji par. Kad smo kod najklasičnijih parova, ajde možda da damo nešto da nabacamo, setit ćemo se zajedno, šta su, na primjer, neke klasične kombinacije koje su ono uhodane, ono jedan kroz jedan radi, pa, ne znam, ala, na primjer, gušća džigerica sotern, na primjer. Tako neke, na primjer, i zašto misliš da, na primjer, funkcionišu? Pa, mislim, imamo grilovana gušća džigerica koja, šta je, masnoća, čista masnoća. Čista sreća.
I tako je. I, sreća se uparuje sa Sašom. I Soter, slatko vino iz Bordeaux, koje, dakle, bere se botritisovano grožđe, Sauvignona i Semiona, belog grožđa, i od toga se pravi jedno onako vrlo koncentrovano slatko vino koje ima preko 110-15 grama šećera po zaostalog po litru, i jako onako slatko jedno vino, raskošno, bogato i jako prijetni kiselina takođe. Znači, ima dobre kiseline, ima puno slasti i nosi tu, koje stvarno ima dovoljnu jačinu koja je potrebna da nosi tu masnoću. I to je zato jedno slatko. Jel te kiseline su ključni faktor u toj kombinaciji? Pa iš, bez šećera, šećera ne bi bilo to, ali mislim, može da se, recimo, odlična kombinacija za grilovanu guščigiricu isto može da bude neki stariji vintage šampanjac, na primjer, koji nema šećera nešto. Aha. Znači, može isto interesno, i da što ima isto, dobije malo te volnac note, malo karamelne, te malo karamelnih, malo orašastih nota, dobije mehuriće, ima i dobije malo napuno na ovoj strukturi, na telu malo dobije na punoći, ili isto može jako lepo da se složi uz to. Ostrige šampanje, se već smo pričali, već ili ostrige šabli sa belovino čardoneja, sa severa Burgundije, koji ima jako, jako mineralno sveže vino, slično, mislim, na bazi, to je uparivanje na bazi mineralnosti. Dakle, mineralnost, ono kaže neko vino, ovo vino je mineralno, znači da miriše na kamen, miriše na mokar kamen, kad udaramo onako kao kremen, udaramo dva kamena jedan od drugi, ili može da miriše na recimo na so, to sve neke stvari koje... Doživlje i na ukusu. No, sa salinitet, skoro... da ima taj salinitet, to je zanimljiva stvar. Naprimjer, onda isto tako, jeli, Cabernet i Filet Mignon, Cabernet Sauvignon, neki iz Bordeaux, znači s leve obale, i nekako biftek, na, lepo spremljen sa sosom od crvenog vina, ili beef Wellington, recimo. Onda takođe možemo da idemo, recimo, na, naprimjer, jagnjetine i Shiraz. Aha. Na primjer. Još to nisam rekao. Pa da, Shiraz je isto jako onako pun biberast začinski, onako isto ima ovako čokoladan začinski, a često imamo uz jagnjetinu te onako neke sosove na bazi, recimo čokolade, na primjer, mislim oko čokoladno-vinske. Znači, Shiraz ume da bude onako, jel ume da bude i voćni? Ima one crveno voće. Naravno voće, malo boje kukude, ima kupine, malo kupine šljive, crne ribi iz listu, znači, mislim, borovnice, to je sve neki komplement. Možda ima tu te voćne svežine, u stvari. Tako je, to, na primjer, Shiraz i jagnje, ili recimo, isto tako možda i, na primjer, Barolo od Nebbiola, isto možda ide se javno jagnjetinom fenomenalno, upravo zbog svojih jakih tanina, jakih kiselina, jakih punog tela, skoro punog tela, isto znači onako jedno crvenog voća, definitivno jagode maline, ali jedne strukture koje nosi onako možda. To je na bazi negde strukture, u stvari, tanini, u stvari, imamo ovdje visokoproteinski. Tako je. To je ona priča sa početka što si pominjao, proteini i tanini, da se negde... Ili onda možemo da kažemo, da pričamo, ne znam, o nekim jelima na bazi testenine, putera, nekih belih kremastih nekih stvari, na bazi da uparivanje sa šardoneom, nekim odležanom drevetu. Pa to je, da, ono što je rekao, da, mekin čiz i šardone, neki, na primjer, masan puterac koji odležava u baricima, malim burićima, koji ima te masnoću ima u sebi, znači to ima dosta, kažem, ako masno vino, kad kažemo onako da je puno ekstraktivno, uljasto vino, tako ima, znači ima tu i ta masnoća i sira koje je pustilo, recimo, u mekin čizu, ako pričamo konkretno o tom tanjeru. I onda, recimo, neka oparivanja tipa vranac koja ili dingač, znači, odnosno, plavac mali sa nekom divljači, recimo, gulašom od crne, divlje svinje, jelenski tatar, na primjer. To, mislim, kad ima, znači, imamo plavac, vranac, mislim, srodne sorte daju ta divlja vina, onako, 15 alkohola, mnoštvo bojenih materije, boji čašu, svega ima drveta, ima tanina, ima punoće, ima kiselina, sve ono, to je ono pravi, to su sorte onako koje oslikavaju na najbolji način balkansko podneblje, balkanski teroar, dakle, znači, sve, ono. All in. Znači, to nisu sorte koje, mislim, mi kao ljudi karakterno nismo ljudi koji smo onako flegme i koji smo, nego smo... Nismo lagani. Živčani smo, jaki smo, znači, idemo uz jedne krajnosti u drugu i takvi smo kao ljudi i takva su i nam i vina. A reci mi, pomenuli smo gomilu sad tu nekih
jela i vina koja nisu u stvari karakteristična za naše podneblje, neko uparivanje vezano za nešto naše, što bi možda neki ono kajmak, čvarci, ovaj, čini mi se da je, da je bilo neka priča vezano za neki penušovci. Imali smo uvek one da, sa ona klasična kombinacija, neki mali kao brusket, onako komadić baget hleba, sa dobrim kajmakom i sa duvan čvarcima, na primer, sa dobrim, više svežim, ali može se starim, ali sa svežim šampanjcem, recimo, ili penušavcem na tradicionalnom, rađenim sa tradicionalnom šampanj metodom, je jedan dobro oparivanje i otprilike negde smisleno oparivanje, zato što takav zalog bismo uglavnom dobili na početku jela, kao neki, da li kao neki pozdrav iz kuhinje, neki amuse bouche ili kao neki, ja kažem, i pre nego što sednemo za večeru, zavisi kakav je tip večere, a obično u tom momentu jeli se i pije takva vrsta vina, znači jedno penušovo vino se je na samom početku, kao, tako je, kao aperitiv ili uz prvo jelo. To je nešto što je dobro, imamo na primjer onda uvek ona neka, neke priče, ne znam, sarma i šabli ili sarma i šampanjac isto. Je li tako? Aha. Pa da, pa za isto sarm. Može da ide isto, može da bude interesantno. Ja bih na primjer isto uparivao neka vina, neke prokupce na primjer, dobre, iz dobre godine na primjer, sa nekom recimo kupu sa ovčetinom, na primjer, bih voleo da probam ili sa nekom, ili neki podvarak, recimo, podvarak sa ćuretinom, sa nekim možda isto tako kadarkom nekom, na primjer, da probamo. Kad pričamo već sad o našem lokalitetu, o našim vinima, isto tako. Da, da ne pričamo samo o ostrigama, apsolutno. I to je, da, i bravo, odlično što si to rekao, jer nije samo sada kao, moraš da jedeš neko pretenciozno francusko jelo da bi mogao da upariš vino i hranu. Ne, mislim, možeš da jedeš i ćevape i da napraviš uparivanje sa nekim prokupcem, zašto da ne, ili sa nekim domaćim širazom, ili možeš da napraviš, na primjer, isto tako, recimo, ćuretinu s mlincima, mislim, i da upariš sa nekim lepim šardoneom, ili da probaš neki lep kozi sir, mislim, domaći, da popiješ čašu dobrog sauvignona, zašto da ne. Mislim, ne mora, dakle, nije to sada stvar kao, ne treba to dizati na neki pijedastal i da bude to sada kao, evo, dva puta godišnje ću otići na uparivanje hrane i vina. Zašto? Treba živjeti u tome. Da, ako piješ vino. Treba živjeti u tome svaki dan. I, mislim, kad god to mogućnost jede, da kažem, mi smo, hvala Bogu, zbog prirode posla kojom se bavimo, pre svega, svakodnevno to radimo, ali ima to neki svoji benefite, neki problema, mislim, nekih mana, ali dobro, šta je tu je, mislim. Nadam se da smo dali jedan onako zanimljiv onako pregled situacije vezano za uparivanje hrane i vina. Hvala ti, ja sam srećan, sva što sam nešto čuo novo, a nadam se da će i slušalci i gledalci to uživati u tome. Hoću, pre nego što završim, samo jedna stvar. Juče je izaša pompezna vest, naš drugar Igor Luković je na Vino i Fino objavio telefon već dva dana. Veliku vest, napisao je Vuk Vuletić se vraća u gostiteljstvo, je naslov. Gde ćemo da te nađemo za jedno mjesec dana? Može da me nađete već sada, ali još uvek nije ali preskočite me ovih dana. Pa još uvek nije to, ne znam kad će se emitovati podcast. Za 10 dana. Ali faktički neka je, ušli smo jedan moj drugar i ja, odnosno kupili smo jedan restoran u Vestu 65 i na Novom Beogradu. I planiramo malo da ga renoviramo interijerski, malo napravimo neke male izmene i da promenimo naravno i lovnik, naravno vinsku kartu, jeli, kartu pića i tako, da malo napravimo neke onako inovacije i da otvorimo jedan fin restorančić, onako jedan, mi kažemo onako jedan malo možda ambiciozni bistro, ajde tako da kažem, koji će se zvati Pino. Vrlo onako jednostavno, meni se dopada, svima se dopada, u stvari, ne kažem, evo, zadnjih dva meseca koliko negde vrtimo to neko kao potencijalno
ime i šta i kako, negde to... Leglo je svima. Pa leglo je svima, da. Leglo je svima i bit će, da, bit će pino. Pino će biti i akcenat će nam biti na tanjirima, na kuhinji. Želimo da radimo sa što više malih dobavljača, želimo da što više budemo, da to bude jedan aktivan, živi meni, da se svaki dan pravi nešto novo, da svaki dan nešto menjamo, da se ložimo, ja kažem, u interesu nam je da se ložimo i da isto tako i s jevinskom kartom, dakle, koja će biti onako, nadam se da će biti dobra, jer da ću uspeti da naprimenu lepo kartu i da ćemo moći da ponudimo našim gostima onako uvek interesantne neka vina, neke novitete, nešto što nema niko, nešto što smo iskopali negde. Dok ti ćeš biti svakako angažovan. Pa da, ja sam tamo svakako znači angažovan i kao suvlasnik, kao direktor firme, kao somelijer, kao administrator i sve ostalo, pomoćni kuvar, ne znam, šta sve ne, i vrlo sam uzbuđen zbog tog projekta, jer je, ajde, kako da kažem, možda prvi moj samostalni projekat koji sam, evo, dobio priliku da vodim i, evo, radnicima, evo, bukvalno zadnjih nekoliko nedelja radim ono od jutra do sutra da se to desi, da bude onako kako sam ja zamislio, da bi gosti bili, da, gosti da ti bili. Kažem, da, ne radićeš i nadalje od jutra do sutra, ne bežemo, da bi naši gosti dobili neko iskustvo, odnosno experience koji očekuju kada dođu i kažu koji očekuju, jeli, koji su navikli da im ja pružim u objektima u kojima sam radio. Mm-hmm. Ajde, tako da kažem, to su jako dobre vesti i u to ime da nazdravimo. Želim vam veliki uspeh i posebnost. Hvala, jednog ozbiljnog pinoa. Ozbiljnog pinoa, kakvi oni samo mogu da budu, ne, eto, to je najlepše što mogu da vam poželim. Ne, pitaju ljudi, kažu, će biti, kaže, vinska karta kao orijentisana na pino. Ja kažem, da, rekao, bit će svih 10 pinoa koji ima kod nas. Koji su kod nas. Svih 10 ćemo staviti. Podsjetio si me sad na onu situaciju kad sam se ja vratio iz Istre, oduševljen maceriranim malvazijama koje tamo hrvatski vinari rade, i svi su ih služili iz onih Riddle Extreme Pino Noir čaša, pa sam zvao da kupim Pino Noir čaše i ti kažeš, Pino Noir ti čaša treba, ja kažem, da, Pino Noir Extreme. Pa kao, jel ti piješ puno pinova? Ja kažem, ne pijem uopšte pinova. Koji će ti onda čaš za materijal malvaziju, znaš? Tako da sad sa pinovom, eto, sad ćemo ti prilike malo više od pinova. malo da idemo. Da, a otvorilo se tržište, vidi. Pino i Riesling su dve sorte, znači Riesling bela sorta, Pino crna sorta, Pino Noir pre svega, naravno. Su dve sorte koje zaslužuju jedno posebno mesto i koje već imaju posebno mesto u svetu vina, u celom vinskom svetu. Kod nas Riesling, već znamo svi zbog čega, zbog onog banatskog Rieslinga, italijanskog Rieslinga, ima neku negativnu konotaciju iz ono špricer vina, ima negativnu konotaciju, a Pinot Noir pre svega zbog svoje boje koja je vrlo svetla i vrlo blaga, je onako i nežna, tanka, ima lošu percepciju kod naših ljudi koji su navikli da piju vranac, dakle sušto suprotnosti, koji su navikli da piju crno vino, ružice, tako je, tako crveno i crvena, da. I onda kad vide tu boju, oni kažu, sud opera, ono, beži ovo od mene, tanko, šta ti je ovo, šta je ovo, neki roze, šta je ovo, ali evo, mislim, ja koliko sam, da kažem, onako, poslednjih, sad ne znam, 8-9 godina, koliko sam aktivno u vinskom svetu, desila se promjena, mislim, raste trend ljudi koji, mislim, i meni u restoranu kad neko kaže, ili imate da neki dobar Riesling, ja vidi kao... Poljubio bih ga. ja se izljubim sa čovjekom, ili kad kaže neki, ne znam, ne kaže, ili imate neki pino, ali tu i nisam toliko srećan, jer nema ih toliko oko nas na tržištu i teško je sa njima. I umeju da budu i skupi francuski pino. Pa dobar pino, pino je najzahtevnija sorta za rad u vinogradu, i napraviti dobro vino od pinoa je najteža stvar na svetu, i zato ne može, znači, dobar Pinot Noir mora biti 30 evra plus. Mislim, realno, ja za 5 evra ne možeš napraviti dobar Pinot Noir, za 10 evra isto jako, jako, jako teško, morate baš da budete gold digger da iskopate tako vino, ali, dakle, kad se napravi stvarno Pinot Noir kakav treba da bude, mora, mislim, uglavnom ga i cena prati, i raduje me, mislim, kod nas ga ima u zemlji, i da kažem,
pravio se prvo, isto kao i sa Prokupcem što je bilo, znači dakle naši vinari su pravili, trudili su se od tog pinoa da naprave ono neki mislim, ako neko malo punije i jače vino, ali sada se više se vidi trend da ima sve boljih i boljih pinoa kod nas, našeg podneblja, i mislim da možemo napravimo dobar pino, samo sad se mijenja dakle pristup kao i za Prokupac, znači ajde da vidimo kao i za Prokupac, da damo Prokupac kakav treba da bude i da probamo da ga napravimo najboljim u tom stilu koji on realno jeste, isto tako i za pino, znači da vidimo šta to može pino da da i šta pino treba da da i da ga jurimo da ga pravimo u tom stilu, a ne da se trudimo njega da napravimo neki ono, ne znam, Shiraz ili ono neko onako ekstraktivno da, nešto drugo. Što nije realno. Kolega Simčić ima divan. Meni omiljeni. Meni da, delim tvoje. Fanovi smo. Fanovi smo, tako je. Tako hvala ti puno na vremenu i baš sam uživao. Hvala. Da razgovaramo i pijemo zajedno. Tako. Nastavit ćemo.